Ovde imamo integraciju dve sjajne ideje. Jedna je zaista pomoći ugroženima, žrtvama trgovine ljudima i divno što su se kompanije odazvale, ali divno što su povezali jednu vrhunsku estetiku jer se vidi da su zaista dizajneri pokušali da učine najviše i da daju počast ženi. U stvari tu imamo sliku malih skulptura i malih praktično, ajde da kažemo, Afrodita koje su u slavu žene.